da kažem da je ovaj sajam, znači 67. međunarodni sajam knjiga, kao i svaki sajam za nas, jedan vrlo važan kulturni događaj, i ne samo kulturni, nego i emotivni događaj. Jer svi koji smo tamo zapravo volimo knjigu ili smo iz nekog razloga došli da tamo ima puno i bibliotekara, izdavača, učenika, studenata, pisaca, i to je prilika da se razmene kontakti, da se dođe do nekih novih ideja. Naravno, osnovno i najvažnije je da kupimo knjige koje nam trebaju i koje bi voleli da imamo u našem fondu. Mogu da kažem i to da se spisak knjiga koji bismo kupili pravi u saradnji sa našim korisnicima. Tako da smo mi oformili, što je obaveza biblioteke, kartoteku dezidirata, odnosno želja naših korisnika. I tokom čitave godine i za ovaj sajam u Beogradu i za sajam u Pirotu mi napravimo taj spisak i po njemu biramo literaturu. Dečje odeljenje naravno za tinejdžere, slikovnice, popularne knjige, jer to su formativne godine kada deci potrebna literatura koja će uticati da usvajaju prave vrednosti. A za odraslo imamo isto veliki izbor knjiga koje smo prinovili. Naravno, kad je u pitanju biblioterapija, moram da pomenem i taj kutak koji je dosta zastupljen, ima mnogo novih naslova. I sve u svemu, mogu da vam kažem da je bilo dobra atmosfera na sajmu, kao i uvek, da je ovaj sajam, mislim da je postigao i rekord, da je preko 200.000 posetilaca bilo poslednjeg dana.